Radivoje Lole Đukić, filmski i televizijski reditelj, humorista, pisac i scenarista. Rodio se 3. aprila 1923. U Smederevu. Studirao je slikarstvo i filmsku režiju. Bio je urednik dečijeg, dramskog i zabavnog programa Radio Beograda, osnivač humorističkog pozorišta u Beogradu, jedan od utemeljivača televizije u Srbiji. Ipak, najveću popularnost stekao je u prvoj deceniji rada Beogradske televizije kao pisac i reditelj brojnih humorističkih serija. Ostaće upamćen kao čovek koji je zabavljao celu zemlju, zbog čijih serija su prodavane stotine televizora, a za vreme njihovog emitovanja kafane se zatvarale, a ulice bile prazne. Scenarij je uvek pisao sam ili udružen sa Novakom Novakom. Sve svoje tekstove režirao je lično, osim serije Sačulatac, koju je poverio reditelju Arsi Miloševiću. Njegova poslednja serija, Nevidljivi čovek, emitovana je 1976. godine. Od najavljene 3 epizode, realizovana je samo jedna, posle koje je, zbog kritičkog sadržaja, Đukić otišao u prevremenu penziju. Od 200 epizoda humorističko-satiričnih serija, snimljenih tokom 18 godina rada na televiziji, sačuvana je tek poneka. Delom zato što su prve serije emitovane samo uživo, a delom zbog nedostatka traka, zbog čega su neke emisije bile brisane da bi se napravilo mesta za nove. Lola Đukić, bard jugoslovenske televizije i osnivač Beogradske humorističke TV škole, preminuo je 7. septembra 1995. Kao svestrani stvaralac ostavio je za sobom brojna ostvarenja na televiziji, u pozorištu, na filmu, slikarstvu, publicistici. U godinama posle njegovog odlaska o zaostavštini Loli Đukića brine njegova supruga Jelena, nekadašnja urednica u televiziji Beograd. Tako je bilo i aprila meseca, kada je navršen vek od njegovog rođenja. Ovaj značajan jubilej obeležen je brojnim manifestacijama u pozorištu na Terazijama i RTS klubu, gde je prikazan program u znak sećanja na ovog velikana naše kulture, a predstavljeno je i obnovljeno izdanje sklerotičnih memoara, sada u izdanju Radio Televizije Srbije. Aprila navršilo se 100 godina od rođenja Radivoja Lole Đukića. Pa kako je do sada obeležen taj jubilej? Šta je do sada urađeno? Pa na moje veliko iznenađenje uređeno je dosta. U RTS klubu prošlo se kroz Lolin stvaralački rad pristojno, da ne kažem detaljno, ali zaista pristojno. I vrlo sam zadovoljna zbog toga. Ponovo je izašlo, u stvari, obnovljeno izdanje. Ponovo su štampani sklerotični memoari i to je dobro zato što ih više ne možete naći na onima koji nude kupovinu nekada izdatih knjiga. Moj sin i ja smo kupovali Loline knjige, međutim više ne možete da ih nađete. Ja sam uspela posle Lolinog odlaska iz života da neke knjige, neke tekstove njegove pretočim u knjige. I to je izašlo. Međutim, to su mali tiraži, to je 500. To se začas rasproda. Mislim, ne možete naći opet. A bilo bi dobro da može. Tu su i serije. Ja sam to našla zahvaljujući tome što sam jednom bila sticajem okolnosti dežurna u redakciji. Izašla sam u hodnik i vidim hrpu jednu tekstova, dokumenata, neki čak i ukoričeni. Ja tu pronađem 3-4 Loline kompletne serije. Njih nema više na trakama. I to je bio jedini trak. E, zahvaljujući tome, posle Lolinog odlaska ja sam uspela da napravim 3-4, evo ovde su gore u biblioteci knjige. Između ostalog, Ogledalo građanina pokornog, Ljudi sa dve glave, Budi Bog s nama, 4 komedije. Tako da, ako ništa drugo, neka Lolina literarna zaostavština je sačuvana. Eto, sticajem okolnosti. Vidite kad se život namesti
da vam pomogne. Ovo je prvo reizdanje sklerotičnih memoara. Jeste, posle prvo, 87. Jeste. Godine. Ja sam pokušala da za njegov... On je ostavio svoj legat Centralnoj biblioteci Crne Gore na Cetinju. Zašto? Zato što je Trifun Đugić, njegov otac, koji je napisao prvi pregled istorije Crne Gore i Crnogorci ga zbog toga vrlo poštuju i smatraju značajnim, svoju literarnu zaostavštinu i svoj legat ostavio isto na Cetinju. I Lola je mislio da je logično da i on uz oca ostavi tamo. I ja sam to posle njegovog odlaska uradila onako kako je trebalo, spremila i Bog zna kako su oni uradili knjigu legata i da, tako da svako može da dođe, a ugovor smo napravili da legat mora da bude aktivan, a da moraju za konačan dogovor da mi se obrate. Ja sam našla za potrebno da sada trećeg pozovem i njih i kažem kako ćete da obeležite. Oni kaže pa nemamo para, pa nemamo ovo, pa nemamo vremena, pa nemamo kadrove. Ja kažem, ja vam predlažem nešto što ne mora mnogo, imate kadar koji to može da radi. Napravite reprint Ovce na bulevaru Oktobarske revolucije. A oni kažu, nije nam palo na pamet. Pa rekao, evo sad vam je palo na pamet. Posle izvesnog vremena pozovem, vidim da ništa ne rade na tome. Dobro, čekamo, godina jubileja još uvek traje, možda će do kraja godine ipak uspeti da pronađu sredstva ali, i volju. Ali kad ih zovem, niko se ne javlja. Redakcija za istoriografiju je već obeležila u svom programu stogodišnjicu rođenja, ali priprema i ekranizaciju jednog poglavlja iz knjige Sklerotične memoari. To je upravo poglavlje koje se odnosi na početak televizije, kada je Lola Đukić od direktora Radio Beograda dobio zadatak da osnuje televiziju. Da li je Lola, kada je pisao ovu knjigu, da li je on nekada imao nadu, želju da će doći do ekranizacije ove knjige? Mogu da vam kažem koliko je on bio na neki način potpuno nezainteresovan za propagandu sopstvenog rada. Ovo je Loli dato za najbolji roman godine u Hrvatskoj. U konkursu za ovu nagradu Lola uopšte nije znao da njegov roman učestvuje. To je Ovca na bulevaru Oktobarske revolucije. Zašto? Zato što ga nije interesovalo. Ali studenti Novosadskog fakulteta, univerziteta ili šta, knjigu su poslali na konkurs. I on dobije informaciju: gospodine Đukiću, izvolite se pojaviti, dobili ste nagradu za najbolji roman godine. Evo ovde piše, nagrada Sfera za najbolji roman 1989. godine, Radivoje Lola Đukić, Ovca na bulevaru Oktobarske revolucije. I najlepše što to niko živi ne zna da je Lola dobio. A kažete nam, je li na Radiju Beogradu počelo vaše poznanstvo sa Lolom Đukićem? Moje poznanstvo sa Lolom Đukićem je poslano na naredbu mog direktora. Ja sam radila subotom uveče i već mi je bilo dosta svega i rekla sam, moram da radim nešto drugo, ne mogu samo to da radim. Predložila sam da radimo emisiju koja se zove Tražimo zabavu za vas, ali ne koncept da mi tražimo zabavu pa da ponudimo tu zabavu, nego da pozovemo ljude koji su nešto u svojim životima od karijere napravili, pa da oni kažu šta je zabava za njih. Prvi sagovornik je Branko Ćović. A nemoj me s muzikom, molim te, gnjavit, neću to da pričam, ali ću da pričam o literaturi. Dobro, rekao Branko, pričajte. Tako da je s njim bila prva emisija. Posle je bila Desanka Maksimović, pa Mira Alečković, pa Gustav Krklec, i mene zove direktor i kaže, a gde je Đukić? Da ga pozoveš da ti bude gost. Da bude. On je naš čovek i treba on nešto da kaže. Dobro, rekao ja. Zovem ja njega, on kaže, nemam vremena. Ja vam se mislim kako da se snađem i setim se da se Novak Novaković, druži sa njim i da učestvuje kao saradnik. Pozovem njega, rekao, Novače, ovaj tvoj kolega, je li on baš toliko zauzet da ne može pola sata da odvoji da mu kažem o čemu se radi, pa ako hoće, hoće, ako neće, da znam da objasni zašto neće. A on kaže, ništa se ne sekira, dođi sutra kod mene, a tad su kancelarije bile na Trgu Marksa i Engelsa na prvom spratu,
dođi kod mene, doći će on posle bolnice, posle vežbih tih, doći će da se nađemo, treba da se dogovorimo. Onem ja, evo ga, dolazi u neko zlo doba. I kako je ušao, tako ide pravo. Ne kaže ni dobar dan, ni dobroveče, ništa. Ode, okači jaknu, okrene se. Ne možemo danas, nemam više snage da se dogovaram, ali vi dođite sutra, snimam epizodu na sajmu. Jer znate da je Emparko, znam. To nam je rekao valjda jedini studio. Jeste, jeste, jedini studio, ali dobar studio, ja tamo radim. Dobro, rekao, doći ću. I odem ja sutra dan. I on kaže, sad ću da dam pauzu pola sata. Jel možemo za pola sata? Rekao, ma možemo za 15 minuta samo da sednemo, da upišem. Uzem ja svoje blokče. On je pre svega shvatio kad sam objasnila šta hoću, da je to dobra ideja. Drugo, raspričao se i on, zato što sam pomenula Šumana, a njemu je Šuman, posle sam shvatila, zbog sanjarenja, broj jedan kompozitor. I ja počnem da pričam da su to kompozitori i Šubert, Šubertova serenada je slična kategorija kao sanjarenje, jel? Samo što se radi o ljubavi između žene i partnera. I onda Mozarta, i onda krenemo kroz muzički život 18. i 19. veka. I on kaže, a pa s vama ima šta da se priča. Napravila sam emisiju, bila dobra emisija. Nažalost, nije sačuvana kao i sve što nije sačuvano. A kako je Lola otišla sa televizije? Lola otišla u penziju. Otišla u penziju, odlučio je da ne može više da radi po tim uslovima. Hteo je da uradi jedan ciklus još svojih radova. Radio je za informativni program, humoristične komentare na aktuelne teme. Tako da je on imao oduška što se njegovog rada i odnosa tiče. On je stalno želeo da bude koristan u svom razmišljanju za narod. Mnogi prijatelji, poznanici, pa i novinari često su me pitali tokom poslednjih godina: šta je to sa tobom, zašto nema tvojih serija ili emisija? Davao sam razne odgovore, ali pravi je, tražio sam teme. Ja sam obično pravio emisije o smešnim događajima iz našeg svakodnevnog života. Međutim, u poslednje vreme ništa smešno nisam nalazio. Sve je postalo ozbiljno. Zato sam počeo da čitam one razne napise u novinama o našim slabostima, o greškama u radu, malverzacijama, pokušavajući da među tim vestima nađem krivce, pa da ih onda napravim smešnima. I zamislite, došao sam do zapanjujućeg otkrića. Za sve naše slabosti kriv je Mika Mikić, službenik, završio srednju ekonomsku školu, stanuje u, dobro, neću da vam kažem sad njegovu adresu. Ja ću vam ga predstaviti lično i to će biti prvi intervju sa čovekom koji nam toliko muti u svim raznim oblastima našeg privrednog i društvenog života. Dovedite Miku Mikića. Zdravo. Dobar dan. Zdravo svima. Sedite. Izvinite, ja neću skidam rukavicu. Dobro, ja razumem. Znači, iz opravdanih razloga. Hvala lepo. Vi ste obećali da ćete o svemu govoriti otvoreno. Naravno, tako i treba. Dobra informisanost je jedan od glavnih uslova za dobar rad samoupravnih organizacija. Kako, recimo, samoupravljač sam da nešto odluči ako ne zna istinu, je li tako? Tačno, to je tačno. Znači, vi ćete priznati sve svoje grehe. Čekajte, molim vas, kakve grehe? Vi kao onaj mrgut. Kriv Mika, pa kriv Mika. Pa znam, ali mi imamo dokaze, pa imamo izjave sve. Na tom nivou nećemo da razgovaramo. Šta znači to, molim vas? Imate dokaze. Ja pre svega hoću vam dam izjavu tek kad vi sami budete shvatili suštinu. A ja ću vam reći ko je kriv. Znate šta, bolje bilo da ne idete. Sad su vas svi videli, mogu da vas uhvate čim iziđete iz studija. Šta kažete, mogli bi da me uhvate? Da. A kako da me prepoznaju, a? Pa lako. Molim vas, pogledajte me dobro. Pomozite malo ovdje, molim vas, ukočiti samo. Ovdje? Tako, ne, zvolite. Samo trenutak. Evo, recite mi, molim vas, šta vidite? Ništa. Ko je dakle kriv? Niko. Pa znam, ali vi ste obećali da ćete priznati sve. Pa ja hoću, šta vredi kad vi, kao onaj mrgu, ništa ne razumete.
Pa nije suština u mojoj nevidljivosti. Da, dragi gledalci, ja sam zaboravio da vam kažem tu sitnicu. Drug Mika Mikić je, sticajem nekih čudnih okolnosti, trenutno nevidljiv, ali to ne znači da se s njim ne može razgovarati, da se on ne može raskrinkati. Da. Da što ga sad je moj! Evo, stani! Opet onaj mrgut! Pa slušajte, molim vas, a obećali ste mi da nas za vreme intervjua niko neće uznemiravati. Pa ja sam obećao, pa, šta mogu, nisam ga ja zvao. Pa vidite, zato ja stradam što svima verujem. Eto, zato i stradam što svima verujem. Dozvolite samo. Vidjet će oni s kim imaju posla. Ko je Mika Mikić? Dozvolite, vidjet ćete vi sve. E, pa tako. Evo vam vaš intervju. Izvolite, pa razgovarajte sa njima. Možda će vam oni nešto pa malo više reći. Pa dobro, Boga mu, pa kakvi ste vi to ljudi? Pa što ga niste zadržali dok je bio vidljiv? Pa, druže Mrgode, znate šta, mi smo tu zato da otkrivamo slabosti, ali ne da ih likvidiramo, to valjda drugi ljudi rade, drugi su zaduženi za to. A, ne vrini, ne vrini, a, natjeraće njega zima da se Mrgude ponovo obuče, onda je naš. I tamam pomislim, uhvatio sam mućkaroša, a on kidne. Šta da radimo, dragi gledalci, kao što vidite, moj intervju je propao. Srećom, tokom istraživanja, naša ekipa snimila je mnogo materijala o Miki Mikiću, pa ćete večeras, umjesto živog razgovora i njegovog priznanja, gledati samo snimke. Nažalost, ja više ne mogu ništa da vam pomognem. Zaključke morat ćete sami da donosite. Jel mu nedostajala televizija kad je otišao u penziju? Njemu je nedostala Jugoslavija. On se razboleo zbog svega što se događalo u Jugoslaviji. Loli je bio pojam od Triglave do Vardara, znate. Ne samo u pesmi, nego u realnosti. Vi definitivno čuvate sećanje na Lolu. Sad je izašlo novo izdanje sklerotičnih memoara. Jel pripremate još neku knjigu? Rekli ste da ste od legata. Pa želela bih da nateram u legatu da ipak štampaju ovu Ocu na bulevaru Oktobarske revolucije. U malom tiražu je izašlo i trebalo bi da bude. I uopšte sve knjige njegove su u relativno malom tiražu, sem posljednje, koja je obično 500 tiraž. 1000. Jedina u 1000. To je Budala jedu maglu. Hvala vam što ste se setili Lole danas. Za nas. Žao mi ako smo vas uznemirili malo. Niste. Ja se Lole sećam svakog dana. Znate. Završavajući ovaj naš ciklus, ja treba da vam kažem doviđenje. Ali pošto je to kraj, neka ne bude doviđenja, nego samo hvala. Ili sreću ti život sanja ko sunčan dan, al padne sne, zaveje pute i skrije sunce, zaledi san. Jer crni sne je taj što zaspe sve i plačeš tad i vičeš, tražiš put i zoveš sne. Ne traži put, savu cveću, jer život nije igra ni san. Kad padne sne, sledi sreću, i ko te voli ostane stran. Jer crni sne je taj što zaspe sve i plačeš tad i vičeš, tražiš put, zoveš sne. Ko crni sne, crna je tuga kad nemaš druga i kad si sam. Htjeli to neki da priznaju ili ne, naša televizija ne može i ne treba da bude bez Lole Đukića.
U godini kada obeležavamo dva velika jubileja, 100 godišnjicu rođenja jednog od utemeljivača i 65 godina postojanja, vraćamo se Đukićevoj zaostavštini i inspiraciju tražimo u njegovim delima. Kako je sam Lola često govorio, uživao je u svemu što je radio i želeo je da svakom gledaocu ulepša dan svojim humorom. Naša je obaveza da učinimo sve da se njegovo delo sačuva za buduća vremena. Nisu sačuvani zapisi o njegovim prvim TV emisijama, ali vredi uložiti trud da se odredi trajno mesto Radivoja Lole Đukića u našoj kulturi. Zaslužio je da ga se svi mi, potonji televizijanci, sećamo dok trajemo. Zato, kao prigodan program za obeležavanje ova dva jubileja televizije Beograd, pripremamo ekranizaciju poglavlja iz Đukićeve autobiografije Sklerotični memoari, koje nas vraća u vreme i trenutak nastajanja Beogradske televizije. Dobar dan, druže Lolo. Dobar dan, dobar dan. Ljubo, hvala vam što u ovim finalnim pripremama imate vremena da malo porazgovaramo o projektu koji radimo. Naime, projekat koji smo počeli, mi u kući, u televiziji Beograd, jeste u stvari da odužimo jedan dug svom osnivaču, Radivoju Loli Đukiću. Kada smo prvi put stupili u kontakt sa vama, rekli o čemu se radi, koja je vaša prva asocijacija bila na Lolu Đukića? Sad, koja je prva asocijacija? Mogu da kažem prvo da mi je bila velika čast što ste me pozvali. Ja sam imao prilike kroz karijeru da tumačim neka velika imena naše istorije. Možemo slobodno reći da Lola jeste jedno veliko ime, tako da prva asocijacija je taj neki osjećaj časti, pre svega. Moram da kažem da nisam mnogo znao o Loli Đukiću i onda sam krenuo, kako sam krenuo da se informišem, krenuo sam da testiram ljude oko sebe koji su i iz posla, koji nisu iz posla, da li znaju ko je Lola Đukić. Bio sam prijatno iznenađen da ljudi koji su iz nekih drugih sfera života, koji nemaju dodira sa televizijom, sa pozorištem itd., kako ne bi znao. Tako da mi je jako zanimljivo i radujem se celom ovom poduhvatu i nadam se da ćemo napraviti dobar podvig. Prva asocijacija, to što kažete kad se kaže Lola Đukić, to je reditelj. Pa sad, da li televizijski, da li filmski, da li pozorišni, ali da, jeste, znamo ga i kao osnivača pozorišta na Terazijama, kao scenaristu, kao pisac, književnika, vrlo nekih ozbiljnih dela, ne samo o svojoj autobiografskoj knjizi Sklerotični memoari, on je bio i slikar. E sad, kad ste malo već dublje zgazili u njegove cipele i odela, ja se čini da se razvijate nekako i vi kako projekat odmiče, odnosno kako ulazimo, da kažemo, baš u finalnu. Apsolutno. To je u stvari lepota našeg posla. Jer verovatno da se ne bavim ovim čime se bavim, ostao bih uskraćen za mnoga neka saznanja. A nekako taj proces istraživanja u samoj pripremi za građenje nekog lika, odnosno pripremi neke uloge, je možda i najzanimljiviji proces, jer čovek kroz to uči informišući se nekim stvarima koje bi mu možda, kao, ajde da sad kažem, običnom čoveku bile nedostupne. Tako da je jako zanimljivo i radujem se i još uvek nekako skupljam svo to znanje o Loli Đukiću, tako da, eto, ostalo nam je koliko još dana do početka snimanja. Ja verujem i nadam se da ću doći onako cakum pakum spreman. Da li se odmah vratiti vozom i sačuvati sobstvene živote, koji su pregurali i drugi svetski rat, ili nastaviti avionom, pa ako baš treba, dati i život za televiziju. Dati život za televiziju! Imam ja na telefonu gospodin Uzlik. Postali su mi... Da, upravo, evo. Ja mislim da ništa. Nema nigde naočare. Ja sam pustio kosu, ali nema, ovde, tu nema, on je jedino što je, da, mislim, kao zalizivo se na jednoj, a na drugoj, pogledajte ovo. Da, ramom dole, da. Ovde je kao to, ovde je kao zalizan, a ovde je
kao vidite ima ovo. Tako da mislim da ovo neka kombinacija nečega. Tako da ćemo to napraviti. Nema problema. Nema tako kažete. Da. Vi ste malo, znate ko je, šta je. Znam, to. Da. Pa ja Ljuba nam igra Lolu. Ljuba Bulajić. Aha, igra dobro. Igra Lolu. S Ljubom se znam, tako je. Super. Naša glavna nevolja je bila u tome što smo morali da putujemo čak u inostranstvo da bismo tu televiziju naučili. Uskoro kreće jedna delegacija na jugoslovenskom nivou. Došacu je čija je TV tehnika najzgodnija za kupovinu. Pa, pođite i vi da upoznate organizaciju i programske probleme. Studio mi napravili u koji zemlji idemo. Idete u SSSR, Češku, Nemačku, Francusku, Italiju. Ali za 28 dana da ste mi ovde. Proučite, naučite, odlučite. Niste valjda glupi, pa da vam treba mnogo vremena da shvatite tu televiziju. Pošto ulazimo sad već u finalne pripreme pred projekat, počinjemo sledeće nedelje, znači za nekoliko dana, kako se vi osjećate, kako vi osjećate sad projekat? Pa dobro, zato što je došlo vreme kosinskih proba, tako da smo već, da kažem, finiširali naš deo posla. Čekamo da napravimo sve kombinacije i da budemo spremni za snimanje. Jeste za sad zadovoljni? Pa jesmo. Mislim, to je kostim 50-ih, onako interesantna neka tema, jedno lepo vreme, i tako da radimo sa finim ljudima i uz neko iskustvo i neke godine rada koje su iza nas, mi smo spremni. Pa kad dobijemo neki tekst, znamo već koje su godine, znamo koje su forme odela, kostima, tako da onda samo ostaje obrada tih veličina, probe i... Što se tiče nas, kad dođe do snimanja, mi smo završili naš deo posla. Tako, malo ta vrata da budu. Da se ne vidi baš. Tako. Ok, zovemo komande. Zvuk, kamera. Malo više samo glavu. Pre nego što je tu sam. Ide. Kreneš kao što normalno. 19, 1, drugi put. I, pazi, akcija! Idemo, tovariši, pogledajte. To je najsavremeniji studio. Ovo... Dobro, bio stop. Dobro, to je bilo dobro što se vas tiče, što se vas tiče. Сюда, товарищи, посмотрите. Это самое современное студио у нас. Это техник Иван, важный человек. Посмотрите. Акция.